Ono što bih u ovom trenutku i na ovom mestu mogu da kažem dolazeći iz Kragujevca, šta za mene znači Vukova nagrada, odnosno nagrada koja nosi njegovo ime. Morao bih prvo da kažem da u ovoj 190. godišnjici, kad grad Kragujevac obeležava toliko, skoro 2 veka prve prestonice moderne Srbije, da kažem da je Vuk Karadžić u Kragujevcu proveo skoro 2 godine i da se ja sad iz Beograda u Kragujevac vraćam da mu uzvratim i zahvalim to što je on u Kragujevcu započeo. On je u stvari potpisao nama ulaznicu za Evropu. Sve te ulaznice koje takođe overio Dositej danas su i na ovom mestu i ovim vremenima i tekako bitna ne samo za naš narod i za našu kulturu, nego za evropsku kulturu i civilizaciju kojoj pripadamo. Vuk je obeležje ove civilizacije, mi svi skupa danas ovde sa njegovim imenom u tom horu izgovaramo njegovo ime koje može da znači i Evropa.